Evo, u studiju ja razgovaram sa već gostom koga ću upravo i najaviti, Aleksandar Todorović, direktor muzičke škole Stevan Hristić iz Kruševca. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Zaista, lepim povodom ste ovde kod nas. Srednja muzička škola je dobitnik nagrade, Evropske nagrade za inovativnost u nastavi, ali sve je to produkt svega onoga što se dešavalo u prethodnom periodu, prethodnih godina, a vezano je za Nadogradnju i modernizaciju rekonstrukciju. škole i naravno nadogradnju i rekonstrukciju same škole koja je trajala, rekao ste, 2 godine. Pa i... trajala je 2 godine, da. Radili smo je u 2 faze. Počela je 22. godine, 23. i ostalo je još nešto malo. Evo sad smo krenuli u novu školsku godinu sa potpuno završenom rekonstrukcijom i nadogradnjom škole. Dobro, spomenuli ste od 2022. su krenuli radovi i evo sada nova nastavna godina je krenula onako kako treba i što se kaže, đaci su potpuno, dakle, ušli u moderno opremljen prostor. Jeste, jedan od najmodernijih u Srbiji. Ali evo da vam ispričam kako je došlo do svega toga. Znači, čitajući istoriju muzičke škole, odnosno letopise bivših direktora, svi su imali problema sa prostorom, stalno su tražili od gradskih vlasti da im pomogne u nalaženju adekvatnog, boljeg prostora i tako dalje. Inače, prva muzička škola se nalazila preko puta naše opštine, gde je bila zgrada bivšeg topa. Kasnije je premeštena u Zakićevu broj 1, a nakon toga u Obilićevu ulicu, koju svi znate, ona zgrada SPS-a. E, odatle je negde 1993. i 1994. godine premeštena u Čupićevu, gde se i danas nalazi, u zgradu bivšeg pedagoškog zavoda. I tu je pripadalo, pošto ta zgrada imala 450 kvadrata, mi smo koristili samo jedan sprat, znači oko 200-220 kvadrata i jednu učionicu smo koristili u Jovanu Popoviću. Kada sam ja postao direktor 2010. godine, škola je imala 350 učenika i 47 zaposlenih lica. Danas, kada pričamo o svemu ovome, škola ima 1200 kvadrata, odnosno 200 kvadrata smo napravili iz zgrade bivše Pobede koje smo rekonstruisali i od koje je sve krenulo. Da to nismo uradili, ništa ne bi ni bilo. Sada imamo 1400 kvadrata sa izdvojenim odeljenjima i maksimalne uslove za rad, kao što ste rekli, jedni od najboljih u Srbiji. Rekonstrukcija je trajala 2 godine, znači imali smo i nadogradnju i rekonstrukciju da bismo zgrada bivšeg pedagoškog zavoda se morala i prilagoditi uslovima koje su bili nama potrebni. I moram da kažem da izuzetnu zahvalnost dugujemo gradskim vlastima, odnosno opštini Kruševac, koja je izuzetno pomogla. Investicija je koštala ukupno 50 miliona, 41 milion je dala opština, znači 2 puta po 20 miliona i jednom 21, a 9 miliona je dalo Ministarstvo prosvete. Onda je trebalo i opremiti školu, znači sa svom pratećom opremom, i to smo uspeli da uradimo. To je koštalo nekih 5 miliona, to sam ja uspeo preko raznoraznih organizacija, preko raznih projekata. I došli smo u situaciju da školi više ništa ne nedostaje, da smo napravili 10 velikih učionica gde imamo grupnu nastavu, gde to sada pohađa srednja škola. Napravili smo salu za javne nastupke koje škola nikad nije imala. Tako da ostalo nam je još kupovina klavira, koncertnog ili polukoncertnog, gde ćemo da oplemenimo tu salu i gde ćemo održavati koncerte, javne nastupe i možda neka takmičenja. Pored toga napravili smo i letnju scenu sa binom, tako da u letnjem periodu možemo i tu održavati koncerte. Dobro, to su zaista lepe vesti, dakle maksimalno dobri uslovi su stvoreni za učenje, rad, kako đaka, tako i zaposlenih. Spomenuli ste takođe i nabavku klavira i, dakle, to su svi oni uslovi koji su neophodni, dakle, da tako kažem, za normalno funkcionisanje
i mislim da prosto sve to negde se i zaslužuje, zato što ako se vratimo malo nazad, ja verujem da i naši gledaoci dobro znaju da đaci muzičke škole zaista postižu izvanredne rezultate na brojnim takmičenjima. Jeste, tako je, sve ste u pravu. Znači, pored tih uslova koje nismo imali, đaci su postizali sa njihovim profesorima izuzetne rezultate i stvarno ja sam se u svakoj emisiji na tome zahvaljivo, ali nadamo se da će sada sa ovako vrhunskim uslovima pružati još bolje rezultate, a zaboravio sam da vam kažem da sada škola ima 850 učenika i 120 zaposlenih lica. Mahom su se zapošljavali ili smo zapošljavali naše bivše učenike koji su završavali akademije i vraćali se u naš grad, što je takođe veoma pohvalno. Jako lepo, kao što sam na početku spomenula, možda s tim u vezi, eto, i stigla je i Evropska nagrada za inovativnost u nastavi. U nastavi jeste. Mi radimo Erasmus projekte, pa smo radili projekat 2022-2021. godine. U projektu smo učestvovali mi, škola iz Rumunije, slična našoj, iz Bugarske i Turske. I radili smo projekat, se zvao Nasilje ne hvala. Tako da smo napravili jedan zajednički projekat i na ime toga smo dobili Evropsku nagradu za inovativnost u nastavi, a sve smo to posle oplememili. Preko 130 predavanja smo imali o tome, inkorporirali u našu nastavu i u drugim školama. Dobro. I imat ćemo 20. u Briselu je dodela novembra te nagrade, pa tako ćemo i više pričati o tome. Odlično, baš zaista lepe vesti i nekako zaslužuje Lazarev grad da prosto ima i dobre uslove kada je u pitanju rad i nastavnog osoblja, nenastavnog, ali i đaka koji, opet da spomenemo, zaista postižu dobre rezultate na takmičenjima. Možemo ih videti kada se organizuju brojne manifestacije u gradu. Jeste, svuda smo prisutni, jeste. Sve ste u pravu i naši đaci i vole naš grad, svi volimo i svuda smo prisutni, svuda oplemenjujemo događaje koje su vezane za naš grad. Tako da zajedničkim snagama, evo vidite, svi smo se potrudili, ja kao direktor, opština je stala iza nas, i učenici, i naravno sve je to produkt i našeg dobrog učenja, naših nagrada, jer naši učenici, moramo da se pohvalimo, znači imamo ih 850, pa imamo i osnovnu i srednju školu. Kad završe srednju školu, ne upisuju samo muzičke akademije, nego upisuju 50% i neke druge fakultete. Tako da je i tu naša snaga. Naša snaga je i u malom broju učenika u odeljenju, znači po zakonu imamo ih 16 samo u odeljenju i to vam je jedan od najboljih vidova nastave i zato su naši rezultati, pored naravno dobro kadra, stručnog kadra, dobrih učenika koji vole da uče, da rade, da se dokazuju, i ta, što smo kao jedna porodica. Spomenuli ste 850 đaka, uključujući znači i osnovnu i srednju muzičku školu, imate izdvojeno odeljenje, je li tako? Tako je. Napravili smo izdvojena odeljenja da učenici iz Aleksandrovca, Brusa, Velikog Šiljegovca i Varvarina ne bi putovali 30-20 koliko ima kilometra iz tih mesta, nego prosto da pošaljemo nastavnike tamo. Pa smo i tu, znači svake godine od 2010. kada sam ja postao direktor, ne da se hvalim, ali je zaista tako, trebalo je napraviti uslove i tamo, naći zgradu gde ćemo to održavati, rekonstruisati tu zgradu, adaptirati onako kako treba i sad možemo da se pohvalimo da imamo oko 400 učenika samo iz tih mesta. Znači oni posle, kad završe osnovnu školu, imaju pravo da upisuju našu srednju školu, tako da dobijemo što bolje učenike za srednju muzičku školu. Šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Hoće li biti nekih možda koncerata? Spomenuli ste i javne nastupe u samoj školi, u tom prostoru o kome ste pričali. Pored takmičenja koje organizuje Ministarstvo prosvete i koje su međunarodna, republička i tako da, koje ćemo mi i koja kreće od decembra meseca, mi smo se dogovorili u školi da svakog meseca imamo po jedan koncert. Tako da će, počevši od oktobra meseca pa sve do kraja školske godine, imati koncerte pored javnih nastupa učenika koji će učestvovati na, malo pre smo pomenuli, raznoraznim događajima, na internim časovima gde će moći da prisustvuju roditelji. Imat ćemo i te koncerte gde će učestvovati učenici koji su najbolje navežbali za taj period. Dobro, hoće li to biti otvoreno za građanstvo? Naravno.
Dobro, a tokom leta, eto, i radujemo se negde da ćemo moći svi da, kada građanstvo je u pitanju, da uživamo u muzici koju stvaraju naši talentovani đaci. Puno vam hvala što ste me pozvali i baš mi je bilo drago da predstavimo na ovakav način našu školu. Hvala vama što ste izdvojili vreme i bili gost Jutarnjeg pulsa.